Evo nas ponovo u studiju i nekako počinjemo sa jednom pravom, lepom, toplom pričom na koju ste navikli gotovo svakog četvrtka u Grand magazinu, Humanitarna fondacija Novi Beograd i već ste navikli na našu dragu Milicu Lazić. Dobar dan i dobrodošli sa mamom Dušicom i jednom preslatkom devojčicom koja ima 8 godina i zove se Đurđija Vučić. Vučićević, ja sam lepo rekla, jesam. Odlično. Dobar dan i dobrodošla još jedan put. Hvala na pozivu, Bojana. Milice, hoćeš ti onako na samom startu, kao što si već navikla, da nam objasniš o čemu se zapravo radi i kome je potrebna pomoć? Zadovoljstvo mi je da smo danas sa malom Đurđijom Vučićević, koja ima 8 godina. Oni žive u jednom selu pored Čačka i došli su isključivo, kako bi danas gledaoci mogli da vide o kome se konkretno radi i za čiju pomoć. Trebamo da se udružimo i da pošaljemo barem po jedan SMS. 63 upišemo u sadržaj i pošaljemo na 3030. Poruka 100 dinara, kao i uvek što pričam, humanitarni broj, tako da nema PDV-a, a Đurđić će mnogo značiti. U pitanju je cerebralna paraliza. Kada kažemo cerebralna paraliza, već smo, zato što, nažalost, sa jedne strane, sa druge strane, na sreću, imamo veliki broj korisnika. Kada kažem na sreću, to kažem zato što su ljudi prepoznali naš rad i veruju nam. A sa druge strane, nažalost, zato što je različiti stadijumi te cerebralne paralize, evo recimo, mala Đurđija danas sedi sama u fotelji, što je jako, jako dobro, međutim, to ne bi moglo da bude ovako. Znači, ne bi stanje bilo ovako da ona već 4 puta nije otišla na operaciju. Danas smo ovde da prikupimo novac, da ona ode i taj 5. put koji je neophodan. Stalno ponavljamo, u ovim... A koliko zapravo znači taj 5. put? Evo, može i mama Dušica da kaže, da. Pa mnogo znači. Ona pre operacije nije imala apsolutno ništa. Ni sada ni da puzi, znači, baš krevetac, kolica. Svaka operacija dala nešto novo, tako da nadamo se da će ta 5. biti pun pogodak, s tim što do puberteta će imati ona još nekoliko operacija, jer to je dug proces, jer tu rastu tetive koji pravi veliki problem. Ali jako je važno da u ovom periodu kada su mali, inače ima što veći broj tih operacija, prosto da bi te tetive posle i mogle da se izvuku, znači da bi taj proces išao mnogo lakše i mnogo bolje. U ovom slučaju ona, da kažemo gledaocima, čisto da im objasnimo, jel da, ona ima još dve sestre bliznakinje, u stvari to je bio problem. To je u stvari uzrok, jel tako, Đurđije? Da, višestruke trudnoće. To su trojke. Da, kažite slobodno, mislim, da, nema veze, sve je u redu. Živi program, da. Da, živi program, što se kaže, nije ništa strašno. Jeste, dakle, Đurđija ima dve rođene sestre bliznakinje i samo je ona bolesna, je li tako? Pa da. Sva sreća. Sva sreća. Jeste. Ima slučaje da su i sve tri. Da, ali rekla bih da se Đurđija za sada lepo bori, je li tako? Da, veliki borac. Da, veliki borac. Kako se ti osjećaš, Đurđije? Pa ja se osjećam dobro. Od kad idem u školu, svi drugari su tu za mene i svi se igraju sa mnom i uvek... I ne prave nikakvu razliku, je li tako? Da, kada sam bila u vrtiću, išla sam na operaciju i tamo su mi oni napisali na nekim papirićima, napravili kao svešćicu i svako napisao šta želi da mi napiše i da poruči. I šta su ti poručili drugari iz vrtića? Pa da jedva čekaju da se vratim i da se igram s njima. Jao, mnogo lepo. Znači, ti si zaista, da, i druželjubiva i da, jes. Da, to je ono što ja govorim. Ja ne znam, ako je neko mogao da ostane imun na ovo sada i na ovog šećerka i na celu ovu priču. Kako se slatko sve. Da, mnogo, da. Zato mi je važno da prosto ljudi vide o kome se radi. Da vide koliko je tu života, da vide koliko je tu vere, koliko je tu ljubavi i nade u bolje sutra. Milice, je li ovo mesec za Đurđiju? Nije. Jednostavno nije moglo da se postigne. Zato što zaista ima i puno korisnika. Jednostavno počeli smo odavno saradnju, hvala Bogu na tome i hvala vama. Naravno, mislili smo da ćemo moći duže da u kontinuitetu za pojednog korisnika se borimo, da kažemo ovako konstantno i ovako transparentno.
međutim, potpuno je nemoguće. Znači, moramo da svake nedelje dovodimo novo korisnika kako bi prosto sve ljude predstavili, kako bi svi oni došli na red i tako dalje, pošto se broj povećava, ako mi veruješ, iz dana u dan. Znači, to je prosto, telefoni zvone, novi sastanci se, zato što je transparentno, zato što vam ne treba nikakva veza, zato što vam ne treba nikakva preporuka. Dovoljno da se pozove broj telefona vaše fondacije. To je sve. Znači, broj telefona fondacije 412 30 30. Moje koleginice koje su jako ljubazne i u priči su i u materiji, zakažu sastanak, donesete svu potrebnu dokumentaciju i za nedelju dana, ako je naravno sve kako treba i ako je sve prikupljeno, dobijete svoj profil i postanete ravnopravni korisnik kao i svi drugi korisnici. Na sajtu budihuman.rs u svakom trenutku može da se prati i tok i količina novca, tako da onako stvarno se trudimo i jako nam je drago što smo nekako za ovih godinu i malo jače pokazali i nekako vratili, ako mogu tako da neskromno kažem, vratili bi veru u te humanitarne stvari, humanitarne akcije, humanitarne priče. I ono što je jako bitno, borimo se za decu. Tako je. Dakle, već od ovog momenta telefone u ruke i 66 na 30, 30 samo za našu Đurđiju Vučićević. Mama Dušice, kako se vi osjećate, kako se vi borite sa ovim problemom? Pretpostavljam da je onako malo sada olakšavajuća situacija s obzirom da ste u fondaciji Novi Beograd. Pa jeste, olakšavajuće. Svakako s tim što smo imali sreće što moj suprug radi kod jednog privatnika koji je stvarno veliki čovek, pa nam on dosta pomaže, a šta znam, valjda je njena sama ta pojava i njen duh koji ne posustaje. Znači, verovatno to ima veze što ona ima još dve sestre pored sebe koje su ista generacija sa njom, pa onda vidi od njih, aha, one mogu, pa hoću i ja. I ima taj neki veliki inat koji se kroz školu pokazao. Ona je jako vrlo dobar đak i uči, sve postiže i posle operacije. Je li ona pohađa redovnu školu, sve najnormalnije? Sve vrlo dobar đak, super uči, super radi. Ne zaostaje za drugom djecu što se tiče gradiva. Baš onako jedan veliki bor. Mali, ali veliki borac. Đurđi, ali tebi pretpostavljam mnogo lakše što imaš dve sestre. Da, jesu. Pretpostavljam i to su ti tvoje dve najbolje drugarice. Da, jesu. Sa njima sve deliš. One mi uvek pomažu i baš su dobre. Uvek dođu kad mi je potrebna pomoć. Jesi ti onako baš miljenica u kući? Pa. Jesi sve oko tebe vrti? Pa i da, jel da? A je li ima Đurđije neku simpatiju možda? Pa da ga pozdravim ovim kućem. Nemaš! Bojana, nemoj to da je radiš! Već 8 godina, Milice. Šalim se. Naravno, hoćemo da pozdravimo sve drugare iz tvoje škole ovim putem. I učiteljicu. Jel može? Ajde, jedan veliki poljubac i poljubac, pošalji jedan poljubac. I za njihove roditelje i da uzmu telefone u ruke, 66 na 30, 30 za preslatku Đurđiju. Milice, za kraj? Za kraj. Opet da kažemo da svaki put je bolje. Znači, ovo nije nešto, stalno pričamo, cerebralna paraliza je stanje. Tako da traje. Nije nešto gde se ode na operaciju i završi se ceo proces, da tako kažem. Tu se bori i trudi. U ovom slučaju je svaki put bolje i to je nada da se prosto ne odustane. Njoj malo treba. Ona ni ruke ni noge nije mogla da pokreće. Danas, evo, sedi sama, kičma, kukovi, kole, znači već je to mnogo, mnogo, mnogo bolje. Tako da, telefone u ruke, 66 na 30, 30, da prosto još to malo što je fali, a to je da prohoda, da ju omogućimo. Puno hvala što ste bile moje gošće, Đurđija, hvala ti puno i vidimo se uskoro i to onako u punom sjaju, jel može? Da. Pozdravi sve drugare i učiteljicu, mama Dušice, srećno i od srca vam želim da se što pre onako Đurđija baš oporavi i da bude sve u najboljem redu. 66 na 30, 30, ponovit ću više puta tokom Grand magazina. Pomozite maloj Đurđiji. Svaki dan može da ti bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve
neko sakri među jastuke. Pusti anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima u ljudima. Pomoli se ko heroj pravi, da ovaj svet se popravi. Baš svaki san živi na javi, dolazi vreme ljubavi. Dolazi vreme ljubavi. Svaki dan može da ti bude magičan. Bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve tiho sakri među jastuke. Pusti anđelima da ih ostvare. Gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima o ljudima. Pomoli se ko heroj pravi, da ovaj svet se popravi. Baš svaki sam Kisah.